Da li ste ikad probali da iznenadite svoje prijatelje i rodbinu na letovanju? Bukvalno se povijete iz čista mira. Pa ja jesam. Moji saputnici su već bili na moru, a ja sam sedeo kući i razmišljao što da ne, što se ne bi pojavio sutra. I tu počinje pravi stres. Kako naći let za sutra, smeštaj u poslednjem trenutku i sve to organizovati za manje od 24 sata. Da li je uopšte moguće i koliko košta kad se ide ovako spontano? U ovom videu ću vam pokazati kako sam tačno to uradio, koliko sam platio i da li se uopšte isplati letovanje u poslednjem trenutku. Moj let je bio u 7 ujutru, što je značilo da mora da budem na aerodromu već u 5. Predao sam kofere i uputio se ka pasoškoj i bezbednosnoj kontroli. Ovog puta sam leteo Air Montenegro. Oni su imali najpovoljniju kartu za posljednji trenutak ili u mom slučaju za sutra ujutru. Plus još neke pogodnosti koje ću objasniti kasnije. Jutarnje procedure su bile standardne, bez zastoja i gužve. Po mom iskustvu, jutarnji letovi retko kasne, ali tokom sezone može i to da se desi. Posada je došla na vreme i sve je krenulo kao što sam planirao. Iz meni nepoznatog razloga, u poslednje vreme kad god idem negde dobijam sedište kod izlaza za slučaj opasnosti. Tu naravno ima više prostora za noge, ali postoje neka pravila. Na primjer, ranac koji se obično stavlja ispod sedišta ispred, ne može tu da stoji. A najzanimljiviji deo svega toga je kad posada dođe i natera me da obećam da ću biti hrabar ako nešto krene naopako. Za kupovinu karata sam koristio sledeći način. Imao sam 4 otvorena taba. Prvi Air Montenegro Beograd-Tivat, drugi Air Srbija Beograd-Tivat, treći Air Montenegro Tivat-Beograd i četvrti Air Srbija Tivat-Beograd. Sve karte su naravno bile postavljene u jednom smeru. Air Srbija je bila skuplja, nekih 130 € po pravcu, dok je Air Montenegro bio 83. Tu sam se odlučio i zatvorio drugi tab, odnosno Air Srbiju. Imati u vidu da je ovo putovanje u posljednjem trenutku, znači ovo je kupovina karata za sutra. Pošto je meni Air Montenegro bio najpovoljniji, ja sam uzeo povratnu kartu kod njih, ali kada vi pretražujete možda ne bude tako. Proverite obe kompanije i odlučite se za one letove koji vam najviše odgovaraju po ceni i po vremenima. Znači, najbolje doći jutarnjim letom, a vrati se večernjim ili popodnevnim kao ja. Pominjem još jednom, kao i uvek, fleksibilnost je ključna. Obe kompanije su nudile samo drugu opciju, što znači jedan mali kofer i jedan veliki koji ide u gepek. Odnosno, nema više nikakvih doplata, svaki putnik ima pravo na 2 kofera. Uz malo sreće, karte mogu biti 100 do 120 evra.
U mom slučaju Air Montenegro bio najpovoljniji, pa sam kupio povratnu kartu kod njih. Sa svim pogodnostima. Ovo je znači postupak. Pogledati cene, uporediti i onda odlučiti. Da je bilo drugčije, kupio bi povratnu kartu kod Air Srbije ili bi koristio kombinaciju dve karte u jednom smeru. Na primjer, odlazak Air Srbijom, a povratak Air Montenegrom i obratno. Zauzme parking poziciju dok se ne isključuje znak za vezivanje pojaseva. Budite pažljivi prilikom otvaranja gornjih polica i podsjećamo. Odmah posle pasošne kontrole se može kupiti SIM kartica. Brzi su, efikasni, za nekoliko sekundi kartice u telefonu. Nude razne opcije, a za 25 € na primjer se može dobiti neograničen internet. I najvažnije, mora da se plati karticom, ne može gotovim novcem. Kao i na svakom aerodromu, posle izlaska vas čeka grupa taksista koji nude vožnje. Ovo su neke zvanične cene, a ja sam se odlučio za vožnju do Tivatske autobuske stanice koja je koštala 10 €. Na istoj sam kupio kartu za Budvu i koja košta 5 € u jednom pravcu. Ovaj postupak se može koristiti i za povratak, samo obrnuto, a vožnja do Budve je kratka i brzo sam stigao. Možda je dobro karte za povratak kupiti odmah, jer može da bude gužva. I naravno imati na umu kada treba biti na aerodromu, a to je 2 sata ranije, možda malo više, jer na Tivatskom aerodromu hoće da bude gužva. Ovde sam mogao da uzem taksi do hotela, ali sam video na mapi da sam udaljen svega 12 minuta hoda, pa sam odlučio da idem peške. U hotel sam stigao oko 10 sati, nisam dugo čekao da uđem u sobu i pošto sam stigao ovako rano, imao sam ceo dan na raspolaganju. Moj izbor je bio Hotel Dubrava. Moram da vam priznam, rezervisao sam ga u žurbi na putu od Tivta do Budve, tako da je moja cena bila, nerealna. Nerealno niska. Ali o tome ću pričati u nekoj od mojih sledećih videa, gde ću objasniti neke moje trikove za dobijanje dobrog hotela za manje novca, obećavam. Tako da je bilo pametno da me pratite ako vas, recimo, to zanima. Možda i otkrijem gde pratim cene aviokarata. Da se vratimo na ovaj hotel. Uglavnom, neka realna cena za ovaj hotel je 736 recimo € za 7 do 8 dana. Ukupno za 2 osobe. Doručak je bio klasičan hotelski, ništa spektakularno, ali solidno. Ono što mi se dopalo na neki način je to što hotel ima neki vintage fazon. Nije klasičan kao što sam obično viđao. Što se tiče sobe, kupatilo malo, ali dovoljno. Soba je prostrana, krevet sasvim udoban, što je važno posle dugog putovanja. Dovoljno štekera za sve potrebe, što je u današnje vreme jako važno. Imao sam kuvalo za kafu gde sam mogao da pravim, na primjer, 3 u 1 koje je hotel obezbedio, pa ili čaj.
klima je tu, radi. Sve u svemu, sasvim dobar hotel, jedina mana, kao i svi hoteli u Budvi, nalazi se daleko od plaže, ali to je već druga priča. A ovako su moji saputnici rešili problem smeštaja. Uobičajeno kucali su Budva apartmani i ovi prvi rezultati su sa nekim čudnim cenama, ja bi to preskočio, to su neki novi objekti gde čovjek ne zna šta ga čeka. Jednostavno su otvorili mapu Booking.com-a i počeli da uvećavaju. I onda se pravljaju opcije koje se inače ne vide u osnovnoj pretrazi. Tako su naišli na ovaj stan u Veljinim vinogradima. Moram da priznam, iznenadio me. Stan ima bukvalno sve što treba. Pa čak i veš mašinu i mašinu za pranje sudova. 2 sobe, od kojih je jedna zatvorena terasa, znači terasa nema. Mane, znači nema internet i nema terasu. Cena je oko 50 evra dnevno, ali sa Booking.com statusom može da bude i manje. Za Budvu i za ono što dobijaš, sasvim pristojno, prostran stan, sve što treba za jedan normalan boravak. Slovenska plaža u Budvi, pretpostavljam kao i meni svima nama dobro poznata, je plaža sa pogledom na planine i ležaljkama i suncobranima za iznajmljivanje. Sa slobodnim delom gde se može staviti svoj peškir ili svoj suncobran. Ovde nema onog dugog ulaska u more kao na nekim drugim plažama jer je priča kratak. Što se tiče atmosfere, za razliku od nekih bivših vremena, bio sam iznenađen tišinom. Muzika nije bila bučna iz obilaznih kafića kao što sam očekivao. U blizini sam našao brzu hranu koja me podsjeća na studentsku menzu. Jednostavno i pristupačno. Idealno za brz obrok između kupanja i sunčanja. Za Bečiće se ide sa glavne magistrale lokalni autobus. Karta košta 2 evra, a možete očekivati gužvu, posebno tokom sezone. Stanice su jasno najavljivane, tako da nema greške gde treba da se izađe. Moj savjet, najbolje ići do kružnog toka u Bečićima ili kad se najavi stanica Queen of Montenegro Hotel. Odatle je plaža samo malo niže. Što se tiče same plaže u Bečićima, moram reći da sam prijatno iznenađen. Malo je mirnija od one u Budvi i značajno ima manje gužve. Ovde je atmosfera malo opuštenija, a muzika je još tiša. Zapravo prilično korektna, što mi je odgovaralo. Povratak je takođe jednostavan kod kružnog toka, autobus za nas. Vožnja traje neki 10 minuta, ne više. Ako planirate da istražujete neka druga mesta, ova firma Mediterranean Express ima polaske za razne destinacije. Na primjer, mnogi kažu da je Jaz plaža najbolja u ovom delu Crne Gore, pa možda vredi otići. Ono što je praktično, u sezoni na svakoj stanici ima osoba koja može da vam da sve informacije koje vas zanimaju. Polasti, cene, destinacije. Nema mučenja sa rasporedom ili gubljenja. Promenada od mesta gde sam ja bio počinje mini tezgama za shopping. Tipične turističke stvarčice, magneti, majice s natpisima I love Montenegro i drugo. Za budvansku promenadu gužva je nešto uobičajeno, posebno uveče kada se svi šetaju. Više nema toliko brze hrane kao nekim bivšim vremenima, ali sasvim dovoljno. Našao sam par mesta gde može se pojede za 5-6 evra, što nije loše za Budvu. Radnji, kafana i slično ima na svakom koraku. Najvažnija atrakcija je naravno ovaj točak. On se vrti i kad se podigne gore onda se ima pogled na grad i more. Cene su ove sa slike. Što sam se više približavao starom gradu, gužva je bila sve veća i veća. Kretanje je bilo znatno usporeno, korak po korak, kao da sam išao kroz labirint od ljudi.
Po mom ličnom mišljenju, bolje su kafane na šetalištu pored dvora, gde se može naći i romantična atmosfera. Sedenje uz more, povetarac, muzika nije glasna, odlično za neki sudar. A eto, ima i za nas mlade nešto, naišao sam novu bazen žurku sa DJ-em. Muzike u ovim kafanama variraju od stranih do domaćih hitova, svih vrsta muzike i svako će ponaći ono što voli. Od turbo folka do house muzike, sve zavisi od kafane. Ja sam se na kraju odlučio za ovu kafanu. Po mom mišljenju kafana sve leči, barem privremeno. Ovdje su cene bile pristojne i atmosfera mi se svidala. Hej, samo da mi je, da se vrši radim ranije. Također kad ste ovako negde, možete koristiti priliku da nekom lično snimite video kao ličnu poruku. Ne objašnjam nikome ništa ako me nešto bude pitao u vezi ovoga. Ali nisam mario za to i mene kada pitaju, ja kažem oženjen, ali ništa ozbiljno. I mene kada pitaju, ja kažem oženjen, ali ništa ozbiljno. Nisam se vraćao autobusom jer je rodbina odlučila da me poveze. Naravno, čak i kratko putovanje sa Boletom je uvek veselo i zanimljivo. Najlepše zvuke, mesto pesme, začućeš jauke. A sad Neša solo! Ajde solo! Ajde solo! Nakon što me, kako sam ja to nazvao, rodbinski Airport Shuttle dovezao, obavio sam čekiranja za let. Bio sam upozoren na gužu, mada kada sam stigao nije je bilo, a to je bilo tačno 2 sata pre leta. Tirotski aerodrom ima 6 kapija i ovdje je gužva značajnija. Nedostajalo i dovoljno sedišta, pa sam na kraju seo na pod. Ovdje čak postoji i mali free shop gdje se mogu naći povoljne sitnice, a ja sam kao i uvek kupio nešto za neke drage osobe. Ovdje ima nekoliko letova za Beograd u isto vreme. Neki putnici su bili zbunjeni što se iz priloženog da vidjeti. Važno je obratiti pažnju na oznake na karti. Ako je oznaka Air Srbija, to je U pa neki brojevi, a Air Montenegro ima samo brojevi. Treba pratiti broj leta i stati na odgovarajući izlaz. Na ekranu piše: let je trajao ukupno 36 minuta. I brzo sam stigao u Beograd. Dakle, ukupni troškovi za ovako spontano putovanje su: na primjer, avionske karte za dvoje 300 € sa svim pogodnostima za prtljak. Smeštaj 700 € za hotel ili apartman za 500 €. To znači da možete na more za 1000 € ukupno, hotel opcija ili 800 € apartman opcija, što je oko 400 do 500 € po osobi. Rezervacija u poslednjem trenutku je kockanje, možete proći mnogo jeftinije, a možete i skuplje platiti, zavisi od sreće tog dana. Ako želite da naučite sve moje trikove za putovanja i da ne propustite nijedan savjet kako da putujete što povoljnije, obavezno me pratite i uključite zvonce.
pošto u sljedećem videu otkrivam kako dobiti luksuzan hotel po ceni apartmana. Prikazat ću koje aplikacije koristim i koji je najbolji trenutak za rezervaciju. Odnosno, kako sam letovanje koje košta oko 3200 evra platio samo 1200 evra.